Bivši zadrugar i nekadašnji futbaler Borislav Terzić Terza učesnik je realitija Elita. Pre nego što je ušao u studio, futbaler je dao intervju i otkrio nam šta se dešavalo u karantinu. Kako je ispričao, došlo je do više gej afera, a i on je spavao sa jednom takmičarkom. Ne zna se ko je sa kim, muški sa muškim, ženske sa ženskama, to je već krenulo nekad tu. Božo Jones i mali Uroš. Već je krenulo, bili su u WC-u, malo se cmokili, rekao je Terza, pa to deo. Ja sam bio sa devojkom jednom, Milica Plava. Vidjet ćemo da li me čeka, tu je i mala iz Slovenije i ovaj analitičar. Kao rekao za Božu da mu se sviđa, ode u WC, ušli su u WC. Sada šta su tu radili? A mali Uroš je zaljubljen u Božu, dodao je fudbaler.